Laku noć, sinovi moji. Nemojte da rušite grad, on je mnogo ružan. I dosta su ga puta rušili, možda je zbog toga tužan. Ja volim taj grad. On mi je sve dao, on mi je sve uzeo, i još mi daje, i još mi uzima. Sinovi moji, jeste, mogla sam da vas rodim, mogla sam da vas dojim i mogla sam vas da pazim, da ne udarite u neku ivicu i mogla sam da vas bijem po guzicama i vučem za uši. Niko od vas nije išao u vojsku i niko nije išao u rat. Babe vam šetaju kerove, a majke čekaju po šalterima, očevi piju ispred zgrada, igraju loto. Sinovi moji, ne rušite grad. On će preživjeti i vas, i njih, i njihove, i sve što će da dođe i prođe i bit će još ružnije. Još bolje da ne mrzite, nego čekajte i ništa nema smisla, znam i sramota vas je i stid. Čekajte, radite sklekove. Naši će seni hodati po Beču, lutati po dvoru, plašići gospodu. Čekajte, laku noć, sinovi moji. Milena Marković.